I pozdrav ljudi, dobrodošli u epizodu da ćemo igrati Clash of Clans. Uđevina, evo mi ga, ja sam već selo uređivo. Sad ćemo da sprijemo vučku. S kim da rejdamo, znači... Sa džinovima ili strijelkama ili balonima ili ne mogu s hilerima da rejdam. Ne znam. Stavit ću džep. Rasta hilera. Idemo u raid. Ove neće ostalo koristiti, ono vratni da lete. Prvo će ne koristiti. Ova je ekstra za raid. Ajde vamo ćemo da posljedimo teku. 100% mi ništa niste čuli zašto tek sad skontra da možda smanjim zvuk. Pošalit ćemo ovog. Kao što vidite, rejdemo ga dobro i dobit ćemo dosta manija. Kao što vidite, nema mnogo para, samo 18 miliona. I to mnogo, mislim. Ajde, vidite, idemo. Ali smo stvorili vojsku, čoveče. Uništite mojih. Uništit ćemo vas, jebić. Uništit smo ih. Bum. Sad sam želeo da napravimo, da popunimo ovaj zidu i da vam nešto kažem s ovime. Da neću ostaviti u deskripciji link. Ovaj tweet se zove Clash of Clans Evrowning, nešto tako. Zašto? Pa ne znam ja onaj, kako se zove to da namestim, pa onda. Pa žao mi je, neću vam poslati link, mislim ostaviti link dole u deskripciji. Zato što jednostavno neću. Ne mogu, lako rečeno, ne mogu. Da, i sad sam želeo da pokažem jedno najlakše uništenje. Znači, ovo je challenge. Znam da ćete svi reći, no sad ćeš povjeti sa 10 ovih da uništim. Pa, neko selo s time i da uništim svojime. Sa 5 hilerkih. Da im pomažu. Zašto neću da idem bez pomoćnika. No, ajmo, sada da imamo. Ćemo napasti odlično. Ok, pošljemo ovdje ove, postavimo hilerke, amak za njima, oni fidaju ih. Ako da bude problema, onda uskaču i onda, mislim ako bude problema, naravno ovi dole su spremni za rat, kao uvek. Ajde bre, ups, otišao mi već jedne, what? Bili su, da ne vez, možda i mi bez hilerki da ih ubijem, zašto ovo je mnogo moćni. Oh my god. Kako ih uništavamo bez problema. Da sam nitko nije tam halcu, postoje 11 tam haliću u videu. Ljudi, imam svoj klan, naravno sad ću vam reći kako se zove sve po redu. Sad ću izaći malo biti iz oka. Da bi vi videli kako se dobar i vidjeli kako se zove. Uništite. Ja mislim nećete. Ja mislim nećete uspjeti. Sad ću prvo da vam kažem kako se zove moj klan. Sada vidite. Ovo je moje selo. Odete na
na ovo i vidjet ćete. Au, čau. Hakeri velikim silovima. Šarena duga. Uđite u taj klan. Zemljoca prvo. I sad ću vam reći kako se zove cheat. Vidite. Sad ću vam pokazati kako kad ulazite to sve izgleda. Vidite. Kad se ulazi piše Clash of Elopia. Vidite. Clash of Clans i napiše Clash of Elopia. Znači tako se začit. I vidite. Ne znam da li ćete vi moći ovo sve. Nekako vi to kopirajte. Zašto ja to ne mogu, zašto meni da ja mogu, jer vi to vama onak poslao. Sad ćete vidjeti zašto. Samo da odem na YouTube. Ovo YouTube. Ovo. Kako hakovati slash Clans. I sada uđete ovo, kako je Clash of Clans. Sada će vam tu nešto da brbljučka. Uđete u prvi link. Mislim, meni nekima ne radi, nekima radi. Ovo je prvi. https://2 drive.file.d/o mislim 0 i lo, što je o 0 bzlu. A drugi link, ako vam taj ne radi, zove se userchlonnud.com/jerog nešto je nekog harog 0s5mq2m. Eto. Ljudi, ako ne znate, ukucite samo na YouTube kako hakovati Clash of Clans, uđite u ovaj video i imate ovdje. Piše vam, tako možete i za mobize naći, ja sam preko YouTube, znači sve sam ja. Ovo će biti kratak video, baš je bio kratak, evo Clash of Clans pravi, koji sam ja igrao, je ovo. Sad ćete vidjeti kakav sam u običnom Clash of Clansu, loš, mnogo loš. Ali valjda ću biti bolji. Imam, ja mislim, ovdje svoj klan ili ne znam. Evo me. Sada pokupim novac lijepo. Gradi, ne mogu, ovo mi se gradi, da. Evo, sad nisam spremio vojsku, dobro, nema veze. Evo ga, ja nisam ničem klan, čekajte da uđem brzo. Join, i poželjimo defeat, uđite tako neke ekstra klanovi, da vam oni dropaju nešto ekstra, vidite. Evo, 3/6, 3/6, to mi reci. Dolaze džinovi. Brate, ja sam jedini džin, brate. Mi? Što Srbe? Beži. Što ćemo te mi uhvatiti, brime, te izlemamo. Mama! Ne brini, sine. Spasit ću te ja. Utri ga, brdiš. Utri ga po leđnicima. Utri ga. Ljudi, izvinite zbog tuče male. I tebe, to što se tiče ove epizode, vidimo u sljedećem videu. Pozdrav!